I posle tri pomerena roka za završetak radova, majstori su još na gradilištu. Od pre dve nedelje sa njima je i radna grupa vlade koja kontroliše šta se radi i dokle se stiglo. U Nišu nisu bili spremni da odgovaraju na ta pitanja, ali Marko Blagojević, direktor Kancelarije za javno ulaganja, kaže da je jedan od većih problema, hidroizolacija na petom spratu, rešen i da objekat više ne prokišnjava. Pronađen je način da se taj problem reši, upravo se sada radi na tom i objekat se lagano zatvara sprat po sprat. Peti sprat je gotov i zatvoren, četvrti sprat se završava i uskoro će i taj sprat biti zatvoren. Radi se na hidroizolaciji te pristupne saobraćajnice. Dakle, u principu sada sve ide zadovoljavajućom dinamikom, što je bila poenta imenovanja ove koordinacione grupe. Ima dovoljno radnika na terenu. Blagojević kaže da je objekat 85% gotov i veruje da će novi rok za završetak radova, a to je do kraja godine, biti ispoštovan. Podseća da ugovor predviđa naplatu penala izvođaču zbog kašnjenja, o čemu će odlučivati Ministarstvo zdravlja, ali dodaje da je bilo i drugih propusta. Ovde ima krivih i krivljih, znate. Bilo je krivice sa strane izvođača, bilo je krivice i koja proističe iz kvaliteta projekta, zato što projekat nije bio savršen i puna intervencija trebalo raditi. Zbog toga je izuzetno to što se ozbiljno uzima u razmatranje mogućnost da se menja koncept implementacije takvih velikih infrastrukturnih projekata kakav je klinički centar Niš. Dakle, da se radi ono što se zove projektovanje i izgradnje u okviru istog ugovora. Ministarstvo zdravlja će u koordinaciji sa radnom grupom pri Kancelariji za javna ulaganja zbog kašnjenja sa završetkom izgradnje Klinički centar Niš razmotriti sve raspoložive mere u odnosu na izvođače koji su bili dužni da isprate dogovorenu dinamiku građevinskih radova. Odgovore o poništenju tendera za opremanje kliničkog centra, ali da li će neko zbog toga odgovarati iz Ministarstva zdravlja, nismo dobili. Podsećamo, za izgradnju novog kliničkog centra Evropska investiciona banka dala je kredit od 35 miliona evra, a vlada Srbije za opremu iz budžeta izdvojila 17 miliona evra. Oni koji najviše iščekuju da klinički centar konačno počne da radi, samim tim i bolje uslove lečenja, svakako su pacijenti. Njih oko 2,5 miliona sa juga Srbije. Za vesti, Ljiljana Pavlović.